na GameCube-u. GameCube, dakle. Ovo je vječica. Pošta. Ovo je pošta. Koja mi je... To jest, koja mi se vrlo dopada. Tu sam stavio čestove, kao poštanske sandučiće. Ovdje imamo kao neki infopult. Isto fora, tu imamo čest. Tu imamo baklju. Na taj način sam osvijetlio ovo tu. Tu sam dodao kao nešto fora. Na krov, to jest na plafon. Strop, na strop. Stavio sam ove detalje koji su fora. Evo ovdje tu imamo sva imena. Znači, popis svih članova servera, ima nas 32, trenutno. Gold je ovdje. To sam preko white lista pisao. Dole ja nisam ništa napravio, dole nisam ništa. Sve je prazno. Treba bi nešto mislit, ne znam šta bi mogao. Vidjet ćemo. Uglavnom, danas sam ja malo planirao nešto drugo napraviti. Sekunda. Puno bolje. Default tekstura me nekako ubija u pojam. Nekako je dosadna. Šta kaže? Aha, privatni gold chest. To je moj gold chest. Ma nije više privatan. Koga briga za gold chest. Imao sam unutra armor, pa sam ga mak dobio. Treba će mi... Stona će mi trebati, zašto će trebati. Oh god. Ovo neće proći dobro. Ovo neće proći dobro. Planirao sam radit gore. Krov. Idemo, hoćemo li? Wow, Goldie, wow. Ajmo mi radit krov. Dakle, planirao sam poboljšati ovaj kanal koliko god mogu. Tipa, dodavanje nekih serijala. Sad sam uploadao jednu epizodu, vidjeli ste koji je serijal. Survival Games. Fantastičan serijal koji sam počeo već igrati davno. Uskoro... Kako bi ja napravio krov? Koliko ću ja to napraviti? Uskoro bi počeo snimat Team Fortress 2. Igru koja mi se jako sviđa. Kako ću ja napraviti ovo? Pa bi moglo bi ići ovako. Čekaj. Ja to smislim. Hoće li... Ovako biti dobro. A, neću puno napraviti. Da se ne bi zeznuo. Da mi se ne bi slučajno loše, da mi se ne bi ne dopalo. Obrnuto zdopalo. Hoće li moći ovako biti? Onda trebamo još gore. Još... Kak je ovo tu, onda ovako. Ajoj. Goldi preciznost. Hoće li ovako biti dobro? Op. Pa baš i ne. Ne, nećemo. Ne sviđa mi se, treba bi naš smisli neki dizajn. Ja ću... Ups, koja sam pao. Ja ću prekinuti ovo snimat. Pa ćemo svidjeti kad ja smislim neki dizajn za ovo. Okej, još uvijek nisam smislio. Okej, ovo malo prije što sam bio rekao zanemarite. Provjerao sam jel mi još radi snimanje pošto sam... nešto sprčko po bendikebu. Idemo, smislio sam dizajn. Za koji će mi zapravo trebati vuna. Da, vuna. Treba će mi vuna. To je... 1, 2... 1, 2 dvoboka. Znači, tu ide. I sad ne znam ovo kak ide. Tu ide jedan blok. I to ovuda. Jedan blok, znači tu. Dobro. Onda ću staviti ovdje. Tu isto. Je li to dobro spostavljeno? Je. Onda ću gledati ovdje. Ovdje je jedan, op. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aaaa, ne, loše sam izračunao. Loše sam izračunao, trebamo još jedan tamo. Jedan blok
Desto, nije nikakav problem. To je samo jedan blok. Nikakav problem. I trebamo ovdje, je li to dva bloka udaljeno? To je tri bloka udaljeno, uz to damo dva. Hoće li to ići? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 blokova. 2 od ovdje i 3 od ovdje, da, to je to, to je to. 2 od ovdje i 3 od ovdje. To je to. Da je bilo, jel u ravnini, yes. To je to. Šta imaju? Slučno prije, šta kaže? Ako imaju, simanje... Aha, nije ništa važno. Ništa što bi mene zanimalo. Tu dva. Je li tako išlo? Ne, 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 nije, nije. Tu je išlo dva. Ne, to, tu je, tu je, tu je. Tu dva. Goldi da se odluči. Okej. Okay. Sad, treće mi vuna zaostalo. Ali ću vam sad reći, to jest kad napravim još ovo, ćete vidjeti poantu ovog. Koja je lijepa poanta. Dosta dobra poanta. Možda već sad vidite. Neki ne, možda neki da. Ovisi. Ovisi jel gradite ovako. Sad to ovisi kako gradite. Ne jel dobro gradite, nego jeste gradili ovako nešto slično. Ja nisam nikad, eto, svakom, ja, oj. Ja ću ovo promotat da vi ne morate ovo gledat i slušat. Pa, sad je gotovo. E sad ću vam ja pokazat. Sad bi trebala ići vuna na ovo tu. Ovako, sve okolo bi trebala biti vuna. To i tako sve popunjeno. Jel ovako dobro zapravo izgleda? Ovo ne izgleda dobro, ovo ne izgleda dobro. To će morat bit vuna. Da, morat će bit vuna. Krov je uvijek najteži dio na bilo kojoj građevini, što god vi rekli da je, jel nije, krov je najteži. Nema što. Okej. Okay. Šta se ja sam sio? Nemam ništa, nemam ništa za radit ovdje nego da taj krov uređujem. Ne znam, ne znam, treba mi sive vune. Ima neko sive. Sive. Vune. Bijele. Bijele ili tamno sive vune za poštu. Da vidim. Pošto ja nemam, ja sam od sebe uzeo što sam imao vune. I to nešto vune što sam imao sam postavio kao tepih. Takvu ja vunu hoću, takvu vunu stavim gore. Ne znam kako će to funkcionirat, možda bude bilo katastrofa. A, nikom mi ne odgovara. Katastrofa. Onda treba smisliti nešto drugo, neki drugi blok. Kojeg imam? Cobblestone? O, neću kablosno, to će izgledat gadno. To će izgledat gadno. Možda... Stairs. Čekaj, čekaj, možda imam ideju. Andesite. Granite. Stone slab, eto, stone slab bi mogao radit. Ili diorite. Granite. Granite. Diorite, op. To je diorite. Ajmo probat sva tri, četiri zapravo ove stvari. Ako bude išlo, ako ne, ne. Nema veze, pokušali smo. Ali eto, barem da znamo. Hoće li se uklapat. E sad će ti problem s ovim tu. Ovo bi onda išlo ovako nekako, ha. Je li ovo dobro? Već na toga više zapravo da ja mogu nešto uopće vidit. Aaaa, nemam. Feather falling imamo, dobro. Nije problem onda skočit dole. Cobblestone.
Lišće. Ne, lišće. Lišće neće biti. To ako se mrica zapali ili nešto, gotovo je. Gotovo. Radi novi krov. Idemo ovo. Pokušat svojim. Ako bude htjela ići. Ako ne, nikom više. Ko da nismo ni probali. Op, krivo. Joj. Goldija mu. Okej, ovdje bi stavio ovo. Ne. Možda ovako. Nije baš neš. Nisam si baš kreativan danas. A šta da sad radim? Ovo bi, op, ne. Ne bi išlo ovako. Stavit ćemo ovo. Do kraja ćemo napraviti. Da vidimo barem ovaj jedan. Kako bi to izgledalo. Ovo bi trebalo ići ovako. Ne. Prvo tako, pa onda ovako. I onda ovo ovdje ovako. Ups. Sad ovo ovdje. Tu je rupa. Tu je rupa. Onda ovako. Eto je to. Kako to izgleda? Ja ću trebati se malo udaljiti od ovdje. To baš i nije nešto. Zapravo uopće nije nešto. Ne sviđa mi se. Ne sviđa mi se uopće. Trebamo promijeniti dizajn. Sigurno. Probat s nečim drugim. Ajmo probat Endezite prvo, pošto Endezite je blok koji se uklapa u dosta toga. Zna se fino uklopit. Ide ovako. I onda ovdje ide blok. Tako i ovdje. To. I onda ovako blokovi. Kako to izgleda? Bolje, ali to nije to. Da ukrasim nekako. Ovo je već puno bolje. Da, puno bolje. Ne bi da se dodiruju. Neće se dodirati. Ovo bi moglo proći. Pa da, to je to. Koristit ćemo onda Endezite. Sad da ja vas ne bih mučio sa gledanjem opet ovog, ja ću prebaciti. Samo jednostavno popuniti i vidimo se. Evo jedan poveći update. Dakle, uzao sam ovakav dizajn, pošto mi se ono nije svidlo. Ovo tu je katastrofa. Katastrofa. Opet se dešava onaj golden skill. Ups, primijetio sam da mi je mikrofon bio defektan, ali dobro, sad sam namistio sve. To je bilo samo par sekundi za vas, nikom ništa. Opet Goldy fail, dakle treba mi stone, a ne stone brick. Nose peć, 3 komada taman. To i to. Tako? Da se to vidi od gore. Pa to ne izgleda loše. S obzirom kako su ona prva dva dizajna bila katastrofa, ovaj tu treći dizajn nije tako loš. Donekle je dobar. Donekle. Nije jako dobar, ali donekle. Ovo je... Ovo je višak. Ovo je isto višak. Te stube. Ne trebaju. Ja bi sad stavio na par mjesta glowstone. Jedan ovdje, jedan ovdje. Ops. Tu. I ne znam s kojim ću sraditi.
S ove strane će ići ovo. Onda... Op! Onda bi s ove strane stavio glowstone. E, tako. Da bude uređeno. Tj. Da bude osjetljeno, ne uređeno. Pa, ovo nije loš dizajn, može biti bolji. Nije loš, sigurno. Ovo tu ću sve popuniti s tim. A možda napraviti cijeli krov do sljedeće epizode, ko bi ga znao. Pošto... Ovo ima zapravo puno posla za krov. Nije to toliko puno posla, koliko je to puno vremena oduzme i puno materijala. Tako da je to malo kraća epizoda. S update-ovima, sa građenjem. Ako vam se svidjelo, ostavite like, comment, subscribe. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!